ei, vas dvoje. Šta radi to? Ima pustnika, skloni se. Ajde, Grujo, idi. Grujo, idi ostavljaj. Molim te, Bože, da se više nekog ne radi preko mene. Ma, molim te, o tome da si možda trudna sa mnom, neću da pričam. Ovo je isto, kako da si. Ja? Tebi iz spojnog sveta, ali ne želim da te kompromitujem iz spojnog sveta. Pa pričam samo vezano što je za mene. Pričam. Dok li mi želim preživu dalje? Želim, nikako je dodatno. Jeli? Jeli? Ja napolju ne želim da pričam s tom. Šta ti ćeš ovdje da rešiš neke stvari? Bože me sačuje. Šta Bože me sačuje, bre? I da, dobila sam, tako da. A dobila si Da, jesam. A dobila si Da, ja sam pitao Viktorija što će ovo. Znaš šta, to možda prodaješ priču nekom drugom. Tako da te pričaš. Upravo. To možda prodaješ priču nekom drugom. To kad si htjela da te punim i... Šta marš? Šta marš? Ja možda ne bi bacao. Možda mi popušiš ko što si pušila, znaš? Mm-hmm. Da. To možda prodaješ priču nekom... Snovim. U mojim snovima? Mm-hmm. Ne, nego u donjem WC-u. Ne, u mojim snovima, nego u donjem WC-u. Isto tako možeš sad da ga pušiš samo, znaš. Klošarko raspala. Šta ćeš? Šta ćeš? Nima. Šta? Nima, bro. Šta ćeš, klošarko? Ej! Šta ćeš? Nima, prekini da se blamiraš više. Ajde, šta ćeš, klošarko? Šta ćeš, klošarko? Šta ćeš, klošarko? Pazi, ispala ti sisa. Dobro, gruje, pusti je. Ej! Rekao sam te molio za razgovor. Nedelju dana te molim za razgovor. Sreka ga je u zatvor. Ej, nedelju dana mi pokazuje ovako. Na stomak mi pokazuje ovako i kaže... Ne laži, idiota, više ne lažem, punem se u život svoj. Pokazuje mi na stomak i kaže da je trudna sa mnom, klošarka raspala. Što usta, bre? Ej! Evo, idemo. Šta ti je, bre? Idemo, brate, nemoj se vuče on po... Ne, ovo je potpuno...